Polako, nema žurbe. Ne treba previše isprobavati dok nema izvod. Drži polugar. Tu ti mu držiš ruku, tu stranu prebaci. Da tu ti mu držiš ruku, prebaci. Sad ti gotovo. Puštaj ruku k sebi blizu. Ruku k sebi na prst. Još guraj do kraja, još guraj, izvlači glavu van. Svoju glavu van izvlači. To, sad izvuči glavu van, to je najvažnije. Idu glavu van izvuči. Preko, rukom prebaci njegovu ruku, to. Prebaci još, tišći ruku prebaci preko glava. Ruku prebaci, to. Zadrži pol. Ako imaš priliku zadržati gak, polako nema podvanja već. I drugu nogu unutra primi u gak. Polako, ruke k sebi, na prsa ruke. Kod vrata, čuvaj si vrat. Blaga spusti dole. Blago je blizu da možeš povući ako ide ranije. Glavu gure unutra. Ajmo, noga preko, prsto noga, ova druga desna preko ide. Desnom nogom moraš preći preko njega, da ga odvrniš od sebe. Desnom moraš proći preko. Desnom moraš proći preko. Još se vrti sad s tu stranu. Vrti se na tu stranu, nogu sam tu, da tu vrti. Tu se vrti. Još, tiši. Ispala ti noga. Popravi nogu. Pazi troku. Diši odmah gore dok možeš lakat čupaj van. Lijevi lakat čupaj van. Povučete 100%. Tiši dole, priti se dole. Ako ide čupak, ne van, gotov si. Za borilište 2 neka se spreme Šalina Damir i Čičić Miha, kategorija 88. Super. Kaj je ovo tu?